Pobeda u derbiju protiv Timoka mnogo je značila fudbalerima Radničkog, pre svega na psihološkom planu. Vremena za slavlje nije bilo, jer već u nedelju Beli igraju još jedan derbi, možda i najvažniju utakmicu u polusezoni. Gostuju ekipi Dinamo Jug u Vranju. Naravno, respekt za svakog protivnika, posebno za Dinamo Jug, ekipa koja je pokazala svojim mestom na tabeli, da se radi o kvalitetnoj ekipi, o kvalitetnim igračima. Analizirali smo ih, znamo o kakvim se igračima radi, poznajemo te igrače, sa nekima sam i radio, sa nekolicinom sam radio. Ima i superligaških i prvoligaških igrača među njima, dobro su vođeni, trener Marko Jovanović radi dobar posao sa njima, to je očigledno, tako da je utakmica pravi pravcati derbi. Ekipe se dobro poznaju, nema mnogo prostora za iznenađenje. Šef stručnog štaba Belih otkriva recept za pobedu. Radnički nema izbora, nemamo mi šta da krijemo, oni svi to znaju. Niti oni imaju neke tajne prema nama, niti mi prema njima. Zna se šta je cilj, mi nemamo izbora, mi moramo da grizemo i moramo da probamo da dođemo do pobede. Fudbal je nikad, ne znaš, uvek je neki faktor iznenađenja, uvek se nešto događa, ali ja se nadam da ćemo ove već pomenute te tri utakmice koje su praktično tri derbija, nadam se da ćemo nakon te utakmice biti u stanju da se ne oslanjamo na te faktore iznenađenja i da imamo pod kontrolom tokom igre i tokom meča većinu okolnosti. Osim kažnjenog Filipa Petrovića, koji će susret propustiti zbog crvenog kartona, svi ostali igrači Radničkog su u kombinaciji za ovaj derbi. U smira i prelaznog roka, naš klub je angažovao još dva pojačanja. Reč je o mladim momcima koji su željni afirmacije. Moje ime je Nikola Mitković, imam 19 godina, dolazim iz ekipe Trela iz Kruševca, igram na poziciji desnog beka. Čast mi je što sam došao u Radničkom, zato što je baš fudbalska sredina, dobri su uslovi za rad, pogotovo za mladog igrača, da napreduje i došao sam na preporuku trenera Bobana Stankovića, s kim se sarađiva u budućnosti, imam odličnu saradnju i cilj mi je da dođemo, cilj ovog kluba je da dođe do ove sezone, do prve lige Srbije i nadam se da ćemo uspjeti da opravdamo očekivanja i da ostvarimo taj cilj. Derbi bukvalno kola i možda sezone da odluči jako važna utakmica za nas, daćemo sve od sebe da opravdamo trenerova očekivanja što traži od nas i da dođemo do pobjede. Vasilije Žunić, igram na poziciji golmana, u klubu je stvarno odlično, odlični uslovi za rad i drago mi je da sam deo Radničkog Spirota. Dobro, golmanska pozicija je najteža po tom pitanju, vidjet ćemo svakako, kolega dobro brani i želimo se u sreću. Očekivanje novog derbija u Vranju? Pa naravno, tri boda, ne želim da budemo nešto prepotentni sad, ali mislim da svako ima kvalitet za tri boda. Utakmica Dinamo Jug Radnički igra se u Vranju u nedelju od 16 sati.